Veliki pozdrav Armiji Goblina, evo nas u 2014. godini, znači 13. je iza nas, izdanje Roba s greškom počinje da živi svoj život. Izuzetno mi je drago i hvala vam što ste ga primili na način na koji ste ga primili i prihvatili, a ujedno nam je i drago što je i kritika odreagovala na najbolji mogući način, tako da se ovo izdanje našlo na vrhu top lista za prošlu godinu na masi web portala, radio stanica kao i nekih magazina. Šta da vam kažem, nastavljamo novi spot za novu pesmu, ovog puta pričamo o Evropi, uživajte u njemu, nadam se da će vam se svidjeti kao i prethodni spot, a koristim ovu priliku i da vas podsjetim da 8. marta ćemo imati promotivni koncert u Beogradu. Dođite, spremamo dobru rokačinu, spremamo dosta iznenađenja, pa da se provedemo kao i uvek na koncertima Goblina. Ćao!